Narodno pozorište Pirot već, eto, možemo reći 10 godina, ne želi, mislim, nekako se borimo protiv toga da radimo nešto samo radi forme, da radimo komediju samo da bi na jefti način nasmejali publiku. Volimo da, da je naša publika naravno i nasmejana, a i rasplakana kad treba, ali volimo da to ima neku poruku koja je mnogo dublja. Evo, verujte mi, večeras ste čuli podatak da u ovom pozorištu u kome mi živimo i radimo, mislim, u samom tekstu nema grejanja. Da li mi verujete da možda to izgleda smešno publici? Mi smo pravili pauzu u radu na ovoj predstavi jer nije bilo grejanja. Mi smo u januaru mesecu ovde radili bez grejanja, u jaknama, smrznuti. Onda kada smo se svi isprehlađivali, onda smo shvatili da moramo da stanemo i da sačekamo neko lepše vreme, jer očigledno grejanje se popraviti neće. Tako da je ovo naša realnost. Onaj deo vezan za pozorište je takođe naša realnost, realnost Narodnog pozorišta Pirot. Mi se nadamo da će to nekuda krene, da će da se pomeri sa mrtve tačke, a ono što ste gledali na sceni je pomalo i vaša realnost. Ovo je jedna duhovita priča o sprezi politike, današnje situacije i umetnosti. Moram da naglasim da sponzor, to jest donatori za ovu predstavu su bili Skupština grada Pirota i Salon nameštaja Matis. Oni su nam pomogli, eto, mislim, još uvek ima dobrih ljudi koji pomažu. Predstava koja, evo, večera smo izašli pred publiku, mislim da smo ostvarili svoj cilj, mislim da je publika uživala, jer sad ćemo dalje da vidimo kako će predstava da nastavi svoj život.